Zmaj je mitsko biće, uglavnom predstavljen kao velika zmija ili gmizavac koji ima krila. Bljuje vatru sa magijskim i drugim moćima. Još od početka vremena traje borba između ljudi i zmajeva. Rat, koji je odneo nebrojene žrtve na obe strane, vođen je uvek zbog najvećih blaga. Ljubavi, časti, vere. Zmajevi su bili čuvari tih blaga. A ljudi su ih uvek žarko želeli za sebe. Ponekad bi uspevali da se dogovore oko podele časti i vere. Ali postoji jedna stvar koja je uvek ostajala nerešivi predmet spora. Nikada nisu uspeli da se dogovore oko ljubavi. Vremenom ljudi su naučili da žive kao ljudi. Zmajevi su naučili da žive kao zmajevi. Zato svaka priča o zmaju počinje sa kako je teško biti sam, kako je teško biti mlad, a biti sam, a biti zmaj. Činjenica da su priče o zmajevima nastale nezavisno jedna od druge u gotovo svim svetskim kulturama navodi nas na zaključak da u tim verovanjima postoji i nešto više od legende. Šta ćeš ti ovde? Pa došao sam da te vidim. Baš si lepa kad spavaš. A kako si ušao? Pa kroz prozor, kako dođem kad si zaključala vrat. Prozor na 12. sprat, jel? Stvarno si poludar. Šta je 12. sprat za jednog zmaja? Tebi je sudija lepo zabranio da mi se približavaš. Sad ću da pozovem policiju pa ti njima objasni šta je 12. sprat za jednog zmaja. Pa čekaj, stani, nisam mislio ništa loše. Samo sam došao da te vidim. Malo po malo ljudi su skoro potpuno potisnuli zmajeve. Danas oni su jedna od najugroženijih vrsta, koja se nalazi na samoj ivici biološkog opstanka. I ako se ovako nastavi, preti im potpuno izumiranje. Ne, nikako nemojte da stavljate med. Zato što će od toga da se razviju bakterije, eto za. Nemojte ni rakiju. Može luk, ali zašto ne probate sa nekim kremicama za otoke? Pa dobro, ne mora heksomica, uzmite bilo koju, znaju oni, pitajte u apoteci. U bilo kojoj apoteci. Žao mi je, gospođo, ne mogu više ništa da vam kažem, zaista. Morat ćete da dođete, da ja to pogledam, pa ću vam onda reći. Eto, stavljajte vi luk do tada, ako vam ne bude bolje, dođite. Eto, možda je najbolje tako. U redu, dogovorile smo se. Doviđenja i vama, prijatno. Ko je sledeći? Doktorka, došao je opet onaj ludak. Jedan, a? Pa puna ti je čekaonica ludaka. Koji sad? Đorđe Ognjenović. Zmaj. Taj. Kakav je? Je li agresivan? Nije, fin je. Izgleda čak pomalo depresivno. Neka uđe. Dobro. Ognjenović! Dobar dan, Đorđe. Sedite. Izvolite, Đorđe. Šta nije u redu? Boli me grlo, znate, već mesec dana, nekako da mi prođe. Mesec dana? To mora da je nešto jako ozbiljno. Niste bljuvali vatru u poslednje vreme? Pa nisam, jedno 5-6 meseci sigurno.
Mislite da je zbog toga? Đorđe, jel vi uzimate terapiju koju vam je doktor prepisao? Pa ne baš. Neka malaksalost i to me hvata od te Đorđe, terapije. Molim. vi vrlo dobro znate šta vam je doktor prepisao, šta vam je rekao, da ukoliko se ne pridržavate terapije, odmah ćete u bolnicu. Plus ste trebali da dođete na kontrolu pre 2 meseca. I kako sad mislite da vam ja napišem uput? Ajde, dajte da vam izmerim pritisak. Doktorka, stanite, nije mu overena knjižica. Molim? Ajde, marš napolje. Pa čekajte, doktorka, stvarno mi nije dobro. Marš napolje kad ti se lepo kaže. Sledeći! Kako je teško biti sam. Kako je teško biti mlad. Kako je teško biti sama, biti mlada, biti zmaj. Da. Čika, može lopta? Kao što vidite, ovo nisu vitezovi u svetlucavim oklopima. Nisu ni horde razbesnelih seljaka. Nisu čak ni pripadnici navijačkih ili patriotskih organizacija. Ovo su samo nevina dečica koja su se igrala u parku. Sad si pao najniže, zmaju. Sad si najniže pao, zmaju. Govno jedno. Da, govno jedno! Skrknan i slomljen težinom današnjih događaja, zmaj je odlučio da ode u svoju pećinu i da se ubije. Alo, bre, klinci, tutaj!
Da li me voliš još? Kaži mi, čak i da nisam tvoja. Kaži mi, istinu želim ja da sada znam. I dok te čekam, noćima ne spim. Na tebe mislim i nikako da shvatim da neku drugu zavoleo si ti. Da li me voliš još? Kaži mi, čak i da nisam tvoja. Kaži mi, istinu želim ja. Da li me voliš još? Kaži mi, čak i da nisam tvoja. Kaži mi, istinu želim ja da sada znam. Šta radiš to? Ostavite gledole, publika. Požurite. Aplauz, aj. Vas dvojica, gde ste to sad? Jeste normalni? Izašli smo malo na vazduh. Šta ti je, bre, opusti se. Nemoj ti da mi pričaš da li da se opustim ili da se ne opustim, jesi čuo? A ti mali, šta pleješ mi? Na scenu, brzo, aplauz. Ej, sjajni ste bili. Pa užas. Da ti to kažem. Nije ništa specijalno. Hvala. Inače je ovo dobra predstava, ali da večeras nešto više nije. Što svi ste bili dobri. Samo Zmajev bio fenomenalan. Zmaj. Da. Kad Zmaj... Ajmo dole. Zmaj je loš, bre, nisam ne znao tekst. A sljedeći petak seksi selo igramo, znači to je predstava prava. Ja igram duha. Opa. Da se raspametiš. Ma vidjet ćete, baš je dobro. Tako da dođite ovoga. Hoćeš da ti ispričam jednu priču? O lepotici Zmaj, ne znam. Ne tu, nego o jednoj maloj barabi koja stalno upada u sranja. Znaš i tu? Znam. Izvini. Šta izvini? Šta smo se dogovorili kad si došao u pozorište? Znam. Izvini. Alo, nema više izvini. Nego počni da uključuješ taj mozak. Ostalom da skratim priču. Ja sam bio sa obe strane i vrlo dobro znam da ti je mnogo bolje u pozorištu nego tamo na ulici, a ti sad kako hoćeš. Tvoj život, tvoj problem. Samo drugi put ne verujem da će biti ko da te vadi. Neće biti drugi put. Dobro, vidjet ćemo. Hoćeš piješ? Pa, evo malo. Zaključala sam, Zale, hvala. Evo, okej. Jesi sve sredila? Sve sam sredila. Ne Sve? mogu da verujem kakav svinjac ostavite za sobom svaki put. Strašno.
svaki put. Nego ćeš ti je popiš nešto, mislim imam kintu. Neću, stvarno moram da vodim decu kući. Petre, siđi sa tog stola. Lutko, a da središ ti klince pa da se vratiš na. Ili dođeš kod mene? Daj, bre. Đole, laku noć. Laku noć. Evo ga. Prema narodnom predanju, zmaj je nevidljiv za sve osim za devojku koju je zaljubljen. Otelotvorenje zmaja mogu biti životinje kao što je pas, mačka, magaracija! Konjina volina je. Hoći popiš nešto? Što, pa posle ja moram da idem kod tebe na... Ma ne, bre, ne zajebaj. Ne, molite. Nisi moja ciljna grupa, ne mogu. Ne, ozbiljno, imam kintu, mislim, ono... I ja kad sam bio klinac, starije kolege me častile. Zato sam i postao pijanac. Uostalom, bolje ti idi kući. Što? Ako nećeš piješ sa muškarčinama, ti pali onda kući. Neću, hvala. Ajde, ćao muškarčino moja. Ćao. Si vidio ovo glumci, bohemi, 10 i 15, svi kući. Hoćeš ti je popiš nešto? Si mi imam kintu, nije problem. A? I tebe čeka žena i dete. Pa dobro. Idem i ja. Stavi mi ovo na račun. Hajde, čao. Ne daj se godinama pozvan, drugačijim pokretima i navikama. Ti ne smiješ biti Zovem se Milan Pjević, nadimak mi je Čupa, to mi je naravno iz detinjstva. Od prilike negde oko 2000 predstava sam odigrao, ali nisam uopšte afirmisan. 3 stvari su mi se stvarno desile lepe u životu. 76. premijera Rasteguđilizovani Klebezabli, to je predstava koja se igra i dan danas, 35 godina, odigrana je negde oko 1500 puta. Ja sam u toj predstavi stekao dosta sigurnosti u glumi i ponašanju na sceni. Pa jedno iskustvo koje je neponovljivo. Znači da sam otišao u profesionalce, da su me primili na akademiji, ja verovatno ne bi imao takvo iskustvo i ne bi doživeo to što sam doživeo sa tom predstavom. Probao sam jednom na akademiji za glumu, nisam ušao ni u uži izbor. Mada mi nije žao što me nisu primili kao amaterski glumac, mogu da igram šta mi se igra. Znači, 83. mi se rodila ćerka, Malina, i sad ove 2012. smo snimili film po motivima iz te Klebezabli, Lepotica i zmaj, gde ja igram glavnu ulogu. Ispunila mi se životna želja, svakom glumcu je životna želja da, naravno, snimi neki film. Ali jako sam zadovoljan što sam to odradio u ovom životu. Mislim, da stavim pečat na karijeru. Ide znači župa, prati ga dom. Slobodno možete malo napred da odete, suviše ste nazad, ajmo idite malo napred. Ja ne mogu da trpim, recimo da imam nekog šefa. Ceo život sam samostalno radio, sam za sebe. To sam skapirao sad, kad sam nešto se zaposlio tamo u Loli kao domar i radio sam 6 meseci. I totalno mi se promenilo
biohemije u organizmu. Smorio sam se. Nije to nikakav posao, to su ljudi koji ja volim, ali neki stalni radni odnos, neka stalna obaveza, to je meni neprihvatljivo. Volim da sam slobodan. Ne planiram ništa. Volim da živim kao ptica, slobodan i što bi se sputao s nekim planovima. Čupo svaki čas. Bravo, Čupo, kolega. Čupo. Nemojte sada da vas oduvazne. Gdje pa doktorka? Pa filmsku premijeru sam nekako podneo lakše, pošto sam sedeo i gledao onaj mukotrpni rad koji sam do tada uradio, znači sad sam samo sedeo i gledao. A u predstavi moram da igram. Tako da mi je ovde sad bilo lakše, ali bilo mi je teže da snimam. Jako dobro su primili film. Tapšu me sve vreme po leđima. Dobit ću odrice. S obzirom da mi je ovo prva premijera filma, ne znam, srce mi je puno. Vidimo se u nekom drugom filmu. Uzeo bi 100 čevapa, 28 kila leba. 28 kila leba. Možda bi uzeo neko malo retenku. I dovodimo čoveka koji je zadužen za...
Umesto njega Luna. Umesto njega Luna, evo šanse za Vilju. Ike su poput kandidatu Dijani u timu. Evo krilu. Helmut plaća. Pusti ovakvu priliku da ponovo zaigra sa Baranom. Helmut 3.